Kada je ministar za javno ulaganja Darko Glišić doživeo težak moždani udar tokom gostovanja u jutarnjem programu televizije Pink, emisija je naglo prekinuta. Ministar je hitno prevezen u bolnicu bez svesti o stanju koje je zahtevalo borbu lekara za njegov život. Bio je to trenutak kada funkcije, titule i političke razlike prestaju da budu važne, a ostaje samo čovek i njegova borba. Nedugo zatim, javnost je potresla vest da je ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić hitno primljen u bolnicu u teškom stanju. Odmah je prebačen na intenzivnu negu i uskoro priključen na respirator. Ponovo, situacija u kojoj su život i zdravlje jedini prioritet. Međutim, paralelno sa brigom i željama za oporavak, društvene mreže su pokazale i drugo lice društva. Umesto razumevanja i osnovne ljudske saosećajnosti, pojavili su se komentari koji su mnoge ostavili bez reči. Jedan manje koji uništava Srbiju. Priroda radi svoj posao. Ne osjećam ni trunku žaljenja, samo ravnodušnost. Karma uvek stigne pre ili kasnije. Žao mi je što će se oporaviti i nastaviti po starom. Ovo nije tragedija, ovo je posledica. Ne postoji razlog da bilo ko tuguje. Ovakve reči pokazuju odsustvo milosrđa, gubitak ljudskosti i potpunu ravnodušnost prema nečijoj patnji. Bolest je postala povod za likovanje, a borba za život svedena na politički komentar. Najveći poraz nije bolest jednog čoveka, već trenutak kada društvo pokaže bezdušnost umesto empatije. Kada nestane obzir, nestaje i granica koja nas podsjeća da smo pre svega ljudi. Slučajevi ministara Glišića i Dačića zato nisu samo medicinske vesti. Oni su ogledalo stanja svesti jednog dela javnosti, jer način na koji reagujemo na tuđu slabost ne govori o njima, govori o nama.